que hondas tu pecho, arriba las manos, caballo moreno, penetra tu barrio, te enseño. Se stvari pomakne u okrem. Ja ću vam pokazati šta sam sve. Ok, ima dosta. Prvo imam tu kutiju. Ne, torbu. Sam da je otvorim. Da što se dira. Ok. Tu imamo dva para rukavica za motor, ali neću poslužiti bicikl. Čarape. Od Hugo Bossa. Bus. Onda imamo tu cool stare Nokia slušalice. Eto, to je nastavak za Nokia slušalice. I još jedna Nokia slušalice. Dobro. Kutiju. Ovdje kutiju veću. I imamo tu jedan portapio, uključimo moj mobitel je ovo ključno sad u dva slušalica ili u zvučnik pa u moj mobitel. Dobro, onda tu imam kutiju uspomenu iz Italije ovu karticu i to je to. Mogu vam sam pokazao, čarape. Ok, tu imam od Sony Xperia, to mi se gleda daliče. Od Sony Xperia maskicu, da, ovo je moja sestra. Pa mi je dati neći da. Ok. Call of Duty poster. Da. Call of Duty Black Ops. To je moj dati poster. Eko da će se pozdraviti s njima, a ja sam rekao ne, nećeš, ja ću. Rečica. Da, moj brat stvarno je. Sekunde nađem da ovdje je. Ovo to je jedan HDC. Da. A ovo to je polovica. HDC. Beats Audio. Beats. Čekaj. Beats Audio. Mobitel. Da, i tu je kamerica sa... Ok, tu naravno. Cijeli takav samo bez Beats Studio. Beats Audio, ok, ovo tu je... Jako pogrebani iPhone 5. Ja mislim da je ovo Nokia stara. Nokia je... Mislim da je Music to nešto tako. Ok, onda... Prednje staklo od iPhone 5. Tu stavljate elektroniku. A tu sam imala strana. Onda... Prerezani iPhone 5. Mislim da je ovo kamera od Google Pixela. Siguran. Home button i ostale stvari od iPhone 3. Da. Treba će mi za zamenu, naravno. Onda... Još jedan... Zadnji dio iPhone 5. Da, nisam pokazao ovo tu jako cool izgleda. Sjećanje iPhone 5 ovako, kad je obrađen. Ok, ekran iPhone 5.
onda ostavim 5 slajdova. Uopće mi kasnije, onda ekran Nokia Express Music. Što se sad pokazuje. Onda šrafići. Canada znak. Kopačka. Kopačka. Ne, napio sam. Još glumića. Vrećica, vrećica. Još jedna vrećica puna šrafa za iPhone 3. Onda tu imamo Sony ekran. Još jedan Sony ekran. Još šrafića. Ekran za... Znači, puknuti ekran za iPhone 5. Onda imamo tu... Puknuti ekran za iPhone... Onda ekran za neki Samsung. U reci piše counting. Da se pazim, to je od stare baterije, naravno. Još jedna vrećica i još vrećica. Još vrećica. Naočale. Vrećica. Dobro, to se sad pokazuje. Imam patkicu od Audija. Za mobitel. Nešto da kliknem. Imam naljepnice. I praktički to je to. To je to. Vidimo se sljedećim se. Kebum!